Uspeo sam da stignem do Šangaja, napravio sam video kako sam od Novog Sada preko Budimpešte došao čak u Kinu. Ali ovo nije kraj, planiram da idem do Tokija, pa planiram da idem u Vijetnam, pa onda na Tajland, onda možda do Dubaija i to sve u recimo 2 nedelje i onda da se vratim konačno u Srbiju. Ostanite uz video da čujete kako sam se proveo tokom ovog putovanja u Kinu. Možda čujete neki savjet i jednostavno uživate u kadrovima i u mom komentarisanju ovih jela kojima ne znam ni ime. I dobro jutro ljudi, javljam se iz Budimpešte. Evo zašto pričam kod da sam drogiran. Što sam u Budimpešti? Pa odavde letim u Kinu, zato je za mene ovaj dan jako poseban jer prvi put letim tako daleko. Što sam malo ranije da bi se navikao na jet lag u Kini. Evo ovdje sam u hotelu, soba je malo veća od ćelije na klisi. To je to, spremanje, idemo u Tesco po doručak i onda na aerodrom. Ostanite uz video. Jó reggelt! Itt a kulcs, tessék. Minden rendben volt, köszönöm. Viszlát! Napadalo snega. Ovo nisam očekivao. Idemo sad u Tesco po doručak. Evo, čarape već mokre. Evo ti to. A imam 5 pari čarapa za 2 nedelje. Znači, nosit će se mokre čarape dok se ne osuši. Italijanski tramezzini. Lagani za doručak. Ali bude dovoljno ako uzmeš 3 ova para. Uvijek pre leta uzmete nešto u gradu da jedete. Ovo ja uzeo ovaj falafel humus. Ne vamo da vas pljačkaju 5 puta sve da platite više i onda još se ne najedete. Treba se dobro najesti pre leta, inače kad krenem da krče creva, ti ni Bog neće pomoći. Evo, prošao sam check-in, sve je prošlo ekstra, došao sam 3,5 sata ranije, odmah kad se otvorio check-in, ima jako puno ljudi, tako da za ovakve letove preporučujem da se dođe što ranije čim se otvori šalter za check-in. Ja nisam imao nikakav problem, imam samo ranac, obično tako i putujem, tako da sad samo ostaje kafa i još da sačekam 2,5 sata da poletimo i onda 11,5 sati leta do Šangaja. Tako da otkrijemo zajedno šta će biti u Kini. Molim vas da ostanete uz video i da pratite dešavanja. Dobije se ćebe, dobiju se neke slušalice, ekran, da pratiš desi, gledaš serije, filmove. 3 reda po 3 sedišta. I to je to. Nemam baš neki pogled. Kaže do prozora, evo baš je do prozora. Moram kod komšije da prođem da vidim nešto. Ništa, 11 sati, 11,5 sati u stvari, stižemo. Brzo će to da prođe. 应迅速回座位坐好，系好安全带。全程禁止使用锂电池移动电源。使用变形式电子设备时，应打开飞行模式。 Neka piletina. Dobije se sok, dobije se ovdje neka salata, hleb, malo voća, kafa, Coca-Cola. Ovo kako izgleda piletina.
Ok, neka štisla pohovana. Ja ga polako stižemo. Još sat vremena. Tri 49 je u Šangaju. 8:49 uveče je u Beogradu. To je što Budimpešti. Mada isto. Šangaj. Na aerodromu sam, čekao sam na pasoškom kontrolu jedno 40 minuta. Treba da se popuni ona imigraciona karta. I pokušao sam da sredim Wi-Fi. Treba pasoš za Wi-Fi da se skenira, to je za suslika. I sad krećemo ka gradu ovim vozom. Maglev. Magnetic Levitation. Koji ide, ja ne znam, oko 400 na sat. I evo, idemo da istražujemo kino. Idemo English. Ok. Sad. Šta ćemo sad? Line 1, line 2. Ajde, hoću. Ajde, nešto drugo. 那个食不健康去是Ajde, ovdje ću. Znači, izaberemo stanicu, kaže koliko para. 7 juana. One ticket, ok. I sad da platim. Idemo, ulazimo u Apple Pay. Ne u Apple Pay, u Alipay. Ok. I skaniramo QR kod. Dakle, ono nije uspjelo, tako da sam morao ja na Alipayu da izgenerišem moj QR kod i onda taj QR kod da stavim na skener na ulasku na stanicu i to je uspjelo. I sad čekamo ovaj metro. Ne ide Maglevom zašto kreće da radi od 7. Sad je 6 sati.本次列车终点站国家会展中心。下一站。Metro sve je jako čisto, uredno. Najviše se ja čujem. Vidjet ćemo kako će biti kasnije. U sred bijela dana, počne tek jutro. Idem sad do hotela da ostavim stvari. Ne znam da će pustiti da se check-inujem. Pošto check-in tek u 12, mada i to je rano, obično su oko 2-3. I idemo onda... Krećem da obilazim već od ranog jutra. Samo ostavim stvari ili imam ranac koji je nešto 10 kila. Tako da krećemo od glavnih stvari. Prvo nešto se doručkuje, pošto ona aerodromska, to jest avionska hrana je da ne kažem šta. Da pokažem hotelsku sobu u Šangaju. Krevet. Gore slušalica ovdje za televizor. Onda ovdje imamo sto, imamo stolicu. Dobio sam peškire jednokratne, dobio sam pastu za zube, četkicu za zube, vodu. Tamo imamo kupatilo, gdje ima 2 šampona. To je to, sve ima. Za 75 € u Šangaju ja sam, za 2 noći, ja sam prezadovoljan. 19. sprat je i ovo je pogled. Ne vidi se od odraza. Nije bio nikakav problem, na 18. spratu je. Pogled je fenomenalan iz hotela. Sad idem da rešim karticu. Wi-Fi ima, ali ništa ne radi na Wi-Fi-u. Sve je pod sankcijama, tako da mogu samo da gledam slike. I to svoje u galeriji. Dosta je toplo nego u Srbiji. Tako da, ko dolazi ovako u novembru, ne trebamo neka zimska jahta ili tako nešto. Idem sad u China Unicom. Oni otvaraju 9, sad je pola 9. Da vidim da li može se reši kartica. I onda
imam internet, pošto za sve treba internet. Sve se plaća preko aplikacije Alipay. I ajde, vidjet ćemo kako ću se snaći. Uzeo sam ovo, ne znam, nemam pojma šta je. Neki razlić. Izgleda kao salo. Oj, to je... Malo bude. Neka piletina, neka svinjetina nazi. Evo ga, rešio sam SIM karticu, sad smo u punom gasu. 20 GB i ne znam koliko minuta sam platio, 85 juana, što je otprilike, ne znam, oko 10 evra. A na aerodromu su mi nudili za 25-30 evra, duplo manje. Tako da nikad na aerodromu ne uzimate ništa, uvijek sačekati da dođete u grad. Inače, operator se zove China Unicom. Sad sam uzeo ovaj taksi, neki Didi, unutar Alipay aplikacije i idemo na prvo odredište, a to je Kew Garden. Ovdje je prolećno vreme. Vidimo što se ovdje nudi. Neki raznići. Slatko nešto. Ovo je inače Kew Garden. Tako se zove lokacija. Sad, šta sve ima, ni sam ne znam, ali samo već na početku ne znam gdje da gledam, koliko ima raznih radnji, restorančića, street food od slatkog do slanog, ovi bubble teovi, nudle i ostalo. Chassis, sumuka. A? Chassis. No. Sumuka. No, sumuka. What do you want? Nothing. Chai. No. No. No, thank you. Shoga, my shop. Shoga. Hajama. Shoga. No. Thank you. Cheche. China cheaper. Yeah, I know. You know. What do you need? Souvenir? No. Nothing now. For your wife, shoga. For my wife. Hey. Good husband. No, thank you. Da malo podmažem creva. Dosta je bilo sandviča i ostalih čuda. Sad malo fudbal. Voda od govede. Šta je ovo neka raža? Lignja. Oktopod. 上海椒头面、菜肉大馄饨、三边角馄饨、鲜肉小笼包、碎皇冠汤包、上海生煎包、锅贴老上海葱油饼、 Smrdljivi tofu. Evo nas za šta je. Pohoni repovi od krabe. 热气烧烤、凉肉菜。 Baoban. Ne znam ja šta je. Samo da shvatim gdje se to uzima. Idemo sad. Nes. Ovi svi jedu ovdje. Valjda ovdje je red. Ali tu ćemo. Tôi xe bóng rồi. Dobar dan, je li ovdje red za lepinje? Znači, plaćanje se vrši na ovom tu aparatu. QR kod koji imate na aplikaciji i to je to. Skida vam se direktno sa vaše kartice. Može Visa, može Mastercard, može bilo šta. You want a small or big one? Big.
This is bigger. Yes, yes. One. Okay. Oh, please. Yeah. Okay. It's okay. Please wait 2 minutes. Okay. Kaže, moram da čekam. Samo neko čekanje. Hvala na lovu za languš. A toliki je red. Ovo što je pogače. 里面嘛，我们去里面吃吧。To je ovo. Neka šepa unutra. No, pojem. Opet cupa. No, ovo je od ribe. Ovo vide majstora što radi, svaka čast. To kuješ? 反正这里好不了，我也看一下。弄了让我啥带？一个在这给我打蛋，人家自己拿过来的拿上，让我打蛋2个。 Aj, aj, dođi ovdje u kinu pa ostani mršav. Ajde da te vidim. Vidi ovo. Ovo će se... Ovdje se i beton jede. Ne znam gdje prvo da pogledam. Uspio sam da se izborim sa onim čudom, ali sve sam isprosipao na kraju, neka baba me gledala, ko da nisam normalan. Izvinjavam se.你抱抱我吧。这怎么样？这不懂啊。吃完了 ，sorry。哎，别动啊！你好，小朋友你好。大块都可以免费给咱切小块，现包的。Ovo je dobro je. Šta to kičalo?那不能吃面不够。压力痛啊！顶多就水就不够了。哎，我怎么尝不？这个。Ultra turistički grad. 90% turista su Kinezi, to je domaći Azijati. Naravno, Kina je počela da se otvara. Sad i Mađari mogu bez vize, i Slovenci, i Italijani. Ne znam još koji iz Evropske unije. Šangaj je po meni centar turizma u Kini, osim naravno kineskog zida i ostalih stvari. Idemo sad ka Bundu ili Bandu, ne znam kako kažu ovdje. A to je obala gdje se pruža pogled na sve one moderne zgrade, takozvani Shanghai Skyline. Ajde bre. Svuda red. Samo saobraćaj nije baš. Idemo u parking prvo. Bambusi. Vidimo kako izgledaju bambusi uživo u prirodi.
Ima neka panda da se navata ovde. A da nije Fiat. Šta kao panda? Ne, ona se penja na eukaliptus. A ne na ovo. Gledajmo se sve malo. Nek si se i ti ogrebo malo. Samo naranđaste mačke. Nema ni jedni drugih, samo naranđaste. To je najluđe. Evo, samo kako park jedan i ovaj travnjak kako izgleda. Švajcarska je mala maca za ovo. Hello. 姐，你好。玩，今天玩的死掉了。哎，大哥，我们走了没空跟猫玩。啊？啥吗？他还蛮那个的。Uživa mačak, boli uvo. Kina ima taj neki Great Firewall of China, gde vi ne možete tako lako da skinete neki VPN i da se povežete. Odmah vas izbaci. Tako da ja sam odlučio da ovih 2-3 dana da ne idem uopšte na te zapadnjačke mreže, Facebook, Instagram i ostalo. Ne zanima me. Ne mogu da se borim sa njima i to je to. Znači, najvažnije je da skinete tu Alipay aplikaciju, da sve kartice povežete dok ste još kod kuće, dok ne dođete u Kinu. I onda kad ste ovdje, to će vam biti za sve. Za prevoz, za naručivanje hrane, onda imate mape i one su samo na kineskom. Alipay je dobro zato što ima kao neku opciju da se prevede unutar aplikacije. Tako da imaju WeChat, ali bolje je Alipay po meni. I cene su jako dobre. Evo recimo, one nudle što sam jeo bile su oko 3 evra, a baš je velika porcija. Tako da, po meni cene su dosta niže nego u Beogradu. U Beogradu bi realno to koštalo 800 dinara, 900. Da probam da iznajmem bicikli. Evo, da probam da iznajmem bicikli. Nisam u životu to uradio negde. Vidite mi, to igde palo na pamet da iznajmem bicikli. Znači, moramo da otkucamo ovo. Znači, šta je sad da prevedemo? Ajde, prevedi ga bre. Nice. Ajmo braćo, zeleno, zeleno. 回来回来， Bund! 这边走。 月亮是假装相信。 Kako li tek noću moram da dođem kasnije? Oj, meni šta je naroda?
浊水难烟沙里滩，湖中米饭如泥浆。独呼一曲泪满腔，伤心泪下如梨花香。水浊难语，泪如眼眶。江湖有心事渐长。万人齐劳早磐石，愁绪满。 Evo nas i sad kad je pao mrak, mnogo bolji pogled na ovaj biznis centar. Malo sam spavao, nisam mogao da izdržim, 2-3 sata sam sad spavao i sad sam približ do Konovo. Mada moram danas da zaspim tamo negdje oko ponoći da stabilizujem vreme i organizam. Da se adaptiram na ovo vreme ovde. Subota uveče. Evo, ovo je kej, šangajski kej. Ali nije ovo onaj pravi Šangaj gdje ide 20 jedinica, 20 kjeci. Ovo je neki tamo s AliExpressa Šangaj u Kini. Ovo ovdje gdje se sad nalazimo se zove Bund ili Band. Ne znam kako izgovaraju. U pitanju je promenada uz reku. Ovo tamo je biznis centar. Što ujedno i glavni adut Šangaja. Ovdje obično ljudi dolaze se slikaju jer se vidi taj skyline što sam spominjao danas. Ovdje je dosta teško snimati, mada vidim da su svi ovdje na mobilnima, svi bulje u ekrane. A šta ćeš kad je sve na mobilnom? Ćeš taksi, mobilni. Ćeš da naručiš hranu, mobilni. Ćeš da platiš, mobilni. Nema više ništa bez mobilnog. Ja mislim da se ovaj, ajde da kažemo, napredak u tehnologiji najbolje vidi ovdje. Što se tiče gužve u saobraćaju, to su stvarno isto kritične stvari. Najbolje da se ide metrom po Šangaju, da se uzme možda dnevna karta ili da se kupuje pojedinačno ako ne planirate baš mnogo da se vozite. Sve naravno ide preko aplikacije Alipay ili WeChat, ali ja preporučujem Alipay, to je ona plava aplikacija. Sad se malo šetam i onda idem da nešto pojedem normalno. Ovdje idem na svaki 2 sata zato što stvarno hoću da isprobam što više stvari, a jednostavno je nemoguće sve isprobati, ali potrudit ću se. Naravno, ko se brine za liniju, nek može da iznajmi bicikli, pa sve što se pojede može da se potroši. S anksioznošću i ne voli gužvu, ovo nije baš za preporuku. Ali ovdje se nešto čudno dešava, či ima toliko ljudi. Možda je pogled u stav. Ne znam šta je. Evo. Evo ga moj brat. Samo cepaj. Ovo uzo kasetofon na nailonu je. Kinezi purnjaju ko ludi. I nema ovih čuda električnih, elektronskih cigara, samo duvan pravi. Hercegovački. Imaju neke specijalizovane ranje za duvan. Neke zlatne cigare, baš su ludi za cigarama.
Palim borcima u nobu. Padlim borcem.这边，哎，你能坐公交车？你这坐大班了，公交车。Osjeti Evropa u ovom gradu. A recimo mene podsjeća na Barcelonu ili London. Evo venčanje. Mada su ovdje bili Francuzi, pa su oni dosta ostavili uticaja. A to se najviše može vidjeti recimo po pecivima u pekari. Svuda su kolači francuski kao što je Leclerc i ostalo. Croissant. Kad smo kod hrane, sad moram da nađem nešto da jedem. Sad je već kritično. Svaka večer raskrsnici ima oko milicionera da upravlja prometom.来，小心，吃完刚吃过啊。小杨拿饭，他会拿饭。然后稍微等一下。你们这边怎么样？ Hello, do you speak English? How many people? One. One. Yes. What do you like? Pray for dumplings. Pray for dumplings. I need to go to sit down now. 三里打完了，苏梅啊。好的，好的。拿走了是吧？右边吧，左边，节奏对，加前面的啊。没有，你这样不回来。来，小姨讲一下。稍微快一点。Opet neke nudle. Sos, o meze, supa. Probam. Ne znam ni kako se jede ovo. Pečurka sa pečurkama i sa nekim lignjama. Ovo ne znam šta je, nisam već probao, inače supa je kao neka naša. Ono što služi nedeljom kod babe. Takva je supa. Iako od ribe. Ovdje je baš gužva velika, znači dolaze lokalci, znači da valja. Ovo sa sokom je koštalo 15 eura. Ovo isto da ste ukusno, ne isto, neka riba, nešto. Ima ukus ko neke školjke. Gulaš od školjke sa nudlom, to tako. Mora da soko ne jede, sa pićima najveći. On je tako najlakši. Mora da mi se Kinezi smeju kad me vide. Kako jede. Šta ćeš?可以不可以？小碗没有？没有了。我玩到另一种。应该翻盘。
前一张后一张，还有还欠我10块钱。没有啊，有80就是100。120、140，你欠我10块。我欠你10块。对啊，你欠对 ，OK，对吧？然后这样没关系。2张这个。真是花了。Kao da sam već u Japanu. Sve u svemu, posle prvog dana u Kini mogu da zaključim da su svi jako opušteni, mirni. U saobraćaju iako velika gužva, svi čekaju. Što se tiče cene su, hajde da kažemo, neke balkanske, ali ne beogradske, nego više neki manji grad. Ne, tako bi rekao. Jedino što je najskuplja je karta i smeštaj, normalno. Mali iz Budimpešta ima da se nađe jeftino, ja sam našao jeftino. Ima nekih 300 evra, 400. Ko kupite na vreme. Ja još sutra imam ceo dan ovde. Onda spavam, onda krećem za Tokio. To mi je po meni highlight ovog putovanja. Tako da, sutra idemo zajedno da istražujemo opet neke skrivene delove Šangaja. Idemo malo neka neturistička mesta i gledamo nova jela. Sve što sam probao, apsolutno za preporuku. Nema onih priča kao otrovao sam se i to. Sve je po meni sveže i kvalitetno, posebno riba. Recimo, ovaj trg je isti, bar me podsjeća, kao Leicester Square u Londonu. Ja, ovde je Leicester Square, tamo se ide na Piccadilly, tu je McDonald's. Mogu da se transportujem, teleportujem. Hello. One of these. One here. Yes.
Okay. Thank you. Ušećerene višnje. Nije loše. 左边的家人们，每天自我预约的点个自我预约啊。Kao neke sankcije, a svi brendovi tu. Stara priča. Krećemo drugi dan, nova istraživanja, nove lokacije po Šangaju, ali prvo doručak. Što se tiče pravila u saobraćaju, pa i poštuju i ne poštuju. Pešaci idu na crveno, biciklisti mogu da budu malo kao vozila, malo kao pešaci, kako im je brže. Nema nekih pravila, mislim. Jeste Kina sva ono u nekim striktnim pravilima, ali što tiče ovoga, to je apsolutno sve opušteno. Evo, ja idem sada zeleno, ali malo pre sam prošao na crveno i to je sasvim normalno i prihvatljivo, mada ne preporučujem. Postoje neke saobraćajnice gde nije preporučivo da se ide biciklom, ali to sami intuitivno skontate. Vidite, ako ima 4 trake, nije za bicikliste sigurno. U tom slučaju idete trotoarom. I uvek gledate levo, preko ramena, zato što non stop se neko pojavljuje, neki motorista. Ima dosta ovih motorista na struju, koje uopšte ne čujete. Mislim, sve je na struju, auta su na struju, ne čuju se uopšte, tako da morate non stop da gledate da vas neko ne bi zvekto od nazad. Ili napred ako imate prepreku. Ajde malo da vam pokažem vožnju. Znači uvek ima ovako odvojeno za bicikliste i za lake motocikle. Dobro. Ajmo dalje. Čekamo gospođu sa Sauka. Ovo, dobar dan. Naravno, trotoarom je mnogo teže ići, zato što jako ima puno pešaka i ovih tezgi. Ako ide sporo, obiđete, pogledate levo iza ramena. I si prvo pogledate, pa onda obiđete normalno. Ne znam da li daju ovde žmigavca rukama ko u Bačkoj Palanci. I svi non stop bulju telefon, to je normalna stvar, tako da... Ali navikli su na ove gužve. Recimo na raskaznici sad ja sam imao crveno, ali video sam da mogu da prođem i prošao sam. Da vidite malo i drugu stranu Šangaja.
Ove kuće me podsjeću na Malti. S onim isturenim terasama. Idemo sad ka People's Square. Narodni trg. Tamo sam trebalo jučer da idem, ali nažalost jet lag je uradio svoje. Danas sam kono, danas mogu i na Mars. Mogu bi se otići malo do Pekinga da si probao onaj brzi voz. Da imamo mi tu kinesku železnicu. Crveno. Idete i suprotnim smjerom biciklom. Znači, ako je traka za naš smer, to jest pravo, ako neko ide u susret, to je isto normalno. Nemojte vi to da radite, ali ako vam se desi i motociklisti svi to rade, vjerojatno im je to brže, i nikog naravno ne sankcioniše, tako da je to ovdje apsolutno normalno. Već malo jači bulevar, dosta jak saobraćaj, ima i šlepera dosta, ali evo ima staza lepo za bicikliste i za motocikliste, tako da je to rešeno. Na mapi izgleda bliže, ali ima da se vergla ovdje jedno 4-5 km do ovog trga. Ima jako čudne policije s ovim nekim vozilima njihovim. Stoji. Da vidite koliko se isplati iznajmiti bicikli. Znači vozili smo 56 minuta i to će koštati 4,5 juana. 1 euro je 8 juana, znači ovo je pa oko 50 centi, 60 centi, eto. Znači 70 dinara otprilike za sat vremena. Tako da stvarno po meni najbolja stvar, a brzo stignete svuda. Idem da uzmem ove doriyaki palačinke sa oreom. To je ekstra. Njihov. Oreo? One, yes. Ajde bre, plaćanje. Stavio sam kameru na drvo. Da probam ovu palačinku sa oreom. Ovo dobro, kod jedem oblak. $17 juana. 2 evra. Malo jaka cena, jer je centar grada, ne veze. Dobro je. Kao one američke palačinke pa punjeno, ali dobro punjeno, nije onako ko bufla s kremom pa bude više bufla nego krem. Ima mesa, znači od igledol, to jest od glave do papka.
是明天我早就知道你这个事情，我们这个我给你说一句，晚上不要吃，来有吃的，来有明天干好了。 Istina je da se ništa ne baca. Inače, svaka veća raskrsnica, kao recimo što je ova, ima dva, pa kako bih nazvao, pozornika, saobraćajna policajca. I oni čim primete da neko hoće da prođe na crveno, naravno što se tiče ovih motorića i pešaka i biciklista, odmah reaguju. Odmah se deru sa ovim šargarepom, pokazuju uša! Onda ovaj ne sme da prođe. Ko prođe odmah ide na društveno korisni rad. I zato je sve sređen. Naravno, to je samo na većim raskrsnicama, na malim raskrsnicama možeš kako hoćeš. Ovdje je, sve ovdje je Narodni trg. Mešavina parka i trga. Inače, sad je dosta vruće. Vidio sam da je u Novom Sadu pao sneg. Danas je koji? 24. novembar. Ovdje ima jedno 16-17 stepeni. Malo kad vidite ljude, ne znate, kad biste svi gledali video i kad biste vidjeli kako su ljudi obučeni, ne biste imali predstavu da je ovako vruće. Ali mi koji smo i malo drugačijih vremenskih uslova došli ovdje, nama je vruće. I ja se šetam regularno u kratkim rukavima i nije mi hladno. Recimo da je vrijeme trenutno kao jesen u Trstu. Znači, vetrić malo pirka, ali je toplo. Ovo je put. Mislim, naravno da je put, nego mislim da je zatvoreno za saobraćaj, mislim da se pretvorilo u pešačku zonu. Ali očigledno nije. Shanghai People's Government. Vlada naroda Šangaja. Što su neke mačke deru ovdje. Što je s mačkama? Evo, samo jedan od parkova ovdje u Šangaju. Ovo je na centralnom trgu, na trgu, Narodnom trgu. Znači, zelenilo je na samom maksimumu. Klupe, naravno, kao i svuda, imaju ove rukohvate, ali ne da bi nekom bilo jednostavnije da ustane ili sede, nego da ne bi beskućnici spavali. To je stara fora. Ko zna da prevede ovo, nek napiše u komentaru. Pa i ovo. Mada bih rekao da je možda nemojte da gaziste po travnjaku ili tako neka fora. I sad mene zanima. Nigde ne vidim zareze, nigde ne vidim razmake, nigde ne vidim neke uzvičnike. Jel to, kako se to sad gleda? Jel to jedna rečenica, verovatno jedan simbol, jedna reč ili je jedan simbol, jedno slovo, ne znam kako funkcioniš. Šta ako imaju neka strana imena? Jel imaju jednostavno za U jedan simbol, pa onda napišu, ne znam, ako je neka reč počinje sa U, da napišu simbol taj, pa onda simbol za neko drugo slovo ili kako, da li transkribuju sa engleskog ili kako, za pozemljenice. To su neke stvari koje se ja pitam ovdje kad šetam. Evo da su ovi beli golubovi gore, to sam mogu da saznam na malo drugačiji način. Dobro da sam se na vreme pomerio. Ja vidim ljudi nešto gledaju gore, rekao, ovi gledaju nebo, ono golubovi.
Narodna Republika Kina će se pobrinuti za sve svoje građane. I za gradove u kojima žive. Svi će imati podjednaka prava. Inače volimo Kine što su svuda natpisi. Za sve imaju neko pravilo napisano. Znači, jedino ako je samo na kineskom, onda je problem, ali pošto je ovdje u Šangaju bar svuda kineski i engleski, ne bi trebalo da bude problem. A ako je samo kineski, onda uzmete onu Alipay aplikaciju, uđete u sektor za prevođenje, uslikate i prevede vam tekst na slici na engleski ili na koji ćete jezik, ali najbolje na engleski zato što je tu najbolje naučen. Najbolje naučena veštačka inteligencija u aplikaciji. Evo ga muzej naroda Šangaja. Iz ovog ugla bili smo malo pre tamo gdje su one mačke vrištale. I sad je moja ideja da idemo tamo onaj deo gdje je onaj Pearl Tower ili ti oranj biser što je sa druge strane reke. Tamo gdje smo bili sinoć, pređe se reka i ulazi se u taj biznis kompleks gdje su sve one moderne zgrade i ostalo. Evo šta nude ovdje. Ni hao. Nemo šta ćemo. The red thing.请顾客在手机上确认支付。请顾客在手机上确认支付。所以你首先要相信。请顾客在手机上确认支付。要入不为可以的，没有谁拦着你，你不但是请顾客在手机上确认支付。OK。收款成功。OK。Thank you, boy. Uzeo sam ovo, ne znam šta je. Možda ledeni čaj. Vidjet ćemo. Mislim da je od višnje nešto. Dobro, onako slatkasto. Kao ledeni čaj od višnje. I to dosta rashlađeno. Tamo je plan da idemo sad, da vidimo Pearl Tower. Čekam taksi, zvao sam ga. Taksi odavde do tamo će koštati oko 2 evra. Ima oko 3 kilometra. Evo ga stiže. AN tablica, najbolje po tablici da gledate. Piše u aplikaciji koja je tablica. Kako se ovo otvara? Ojoj je. Nihao. Idem gore da se popnem na taj toranj. Znači, imamo kartu 199 ovih
Idemo. Ok. Vjerovatno je to da se kupi, 199 juana, to je 25 evra. Ovo ne znam što znači. Ne, stvarno, mora ima šalter ipak. Mora pasoš da se ima, 199 juana. Idete prvo na ovaj nivo od 78 metara i onda na ovaj nivo od 263 metara. To sam uspio da skontam. Ova malo zna engleski što radi na šalteru. Ništa. Znači prvo idemo u ovu loptu i onda u onu gornju loptu. Evo me. Ispod tornja sam. Sad treba samo da nađem ulaz. Ima dosta turista. A ja baš za visinu nije baš sve jedno. Mada ne znam. Nisam nikad išao na ovako neku građevinu, a planiram da idem i na Burj Khalifu u Dubaju, tako da moram da se spremim. Ovo je neka lagana vežba za Burj Khalifu. ¿Entramos por sitios diferentes o qué? Okay. Muchas diferencias entre gente aquí. Sí. Yo he pagado el que cuesta 25. El que sube hasta arriba, hasta las 3 plantas. Sí. Nosotros también. Lo único que yo creo que se pagan cuando vienen las dobles las entradas y cuando vienen individuales. Sí. 299 está ahí, ¿vale? El de las 3 plantas. Ah, vale. Vale, ahora lo entiendo. Bueno, nos vemos arriba. En la segunda, sí. La segunda. 让他上来啊！等会儿，等一下啊，马上。现在我们乘坐的是双层电梯，下轿厢带游客跟我们一起上去，稍等一下，谢谢。其实都在这上。Tamo sam sinoć bio. 其次这个上。对啊，我们还真是的。 Svi prodaju ove neke kreme, valjda ne znam šta je. To svuda vidim po gradu. Ovo mora da ima beneficirani radni staž kad rade ovako visoko. 既然天气晴朗，尽量节假是我规规任务。还要继续跟顶上要求为不操心进企业参观的游客，抓紧前来的号口，转去车门来许可的工作人员检票换乘电梯登顶。现在最高层内部有专人为您进行。
Sad sam sreo neke Špance. Españoles por el mundo. Y son andaluces, de Sevilla. Hemos hablado un poco y se han ido. Se han ido. Ja, sve do ovde. Dalje ne smem. Ima limit za pilažu. Ovo je po kineskim standardima. Znači, maksimalno 60 kila. không đây là bởi vì cô Hạ đi mà milijarde vrste preliva. Neki sos za krabu. Evo ko hoće batak sušeni da grisne. Ovo kožura od pileta. Nudle. Isto ima 8000 vrsta. Ovo ne znam što je. Ovo su neke sušene šnicle. Divneti, nevjerovatno. Ne znam gdje da gledam koliko svega ima. Ovo je delikates. Nogice. Ovo su bombone, vjerovatno. Chili garlic sos. Ovo ne znam šta je, ovo je kikiriki puter. Neke viršle. Da probamo ove nogice, uzeo sam da probam, nisam mogao da dolim.
Kako je to lepo spakovano, svaka nogica za sebe. Ovako. Evo te. Onako. Pileća krilca koja nisu dobro ispečena. Pa na to dodat neki kiselo ljuti sos. Tako je. Još smrdi, vrate. Ne preporučujem ovo uopšte. Nudla sa junetinom, hleba, normalno. Tamo je majstor mota burek. Ovo je neki lokalni restorančić, pošto nema ništa na engleskom, niko ne zna engleski, sve je na pokazivanje, hoću ovo, hoću ono. Tako da, napravo kakve su nudle. To je to. Da sperem ukus onih nožica. Uzem još štapiće, to uvijek zaboravim. Uvijek su ovako gomila štapića, valjda se lakše peru, zato i koriste. Probam meso. Dobro, mogli bi još malo se skuvaju, ali nema veze. Dobri su.我这样蝎子嘞。他现在没有啊，25港6个。25港换不转。我们做3天饭。不能这是发好的，好像那个3一份100，3一份100。下大一青块子，大一青。放这上边吧。你说这老头子老头子怎么样？我放哪儿？对对了。我。
您到3点钟玩啊，好不好？I polako drugi dan se približava kraju, ovde u Šangaju. Sad jedino preostaje da malo odspavam. Sutra buđenje u 4 i pravac Pudong, međunarodni aerodrom u Šangaju. I nastavak putovanja, a po meni i biser ovog putovanja, to je Tokio. Tamo ću provesti 5 dana, a jedan dan ću otići do Sake Shinkansen vezom. Tako da, ako vam se svidio video, udarite like, malo komentarište, dajte neki predlog što se tiče samog sadržaja i naravno pretplatite se mi kanal, što se kaže subscribeujte se. To je to. Ja javljam kad izbacim sledeći video. Pozdrav!